Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Domaćine kako radiš. U narednim minutima vodimo vas kroz kozarstvo, poljoprivrednu granu koja se čini da trenutno doživljava ekspanziju u Srbiji. Za vas smo odabrali dva kozara koja, iako sa različitim životnim pričama, odgovaraju na ista pitanja, a sve ne bili nam otkrili svoje pristupe radu i tajne svojih uspeha. Namera nam je, poštovani gledalci, da vam kada god smo u mogućnosti prezentujemo nove ideje i primere dobre poljoprivredne prakse kako bismo vas podstakli da ih primenite u sopstvenoj proizvodnji ili možda na nov način savladate aktuelnu problematiku. Milan Rainović iz Kisača ima registrovanu farmu na 500 koza, opremljenu najsavremenijom opremom za preradu mleka i solarnim izvorom energije koji gazdinstvu na mesečnom nivou donosi uštede i preko 100.000 dinara. Sa ove farme mleko se prerađuje i završava kao sir ili jogurt koji se izvozi na rusko tržište. Kozi sir i mleko proizvodi i Vladimir Đorđević, dramski pisac rodom iz Pajazitova kod Kragujevca, koji se nedavno sa suprugom preselio u Zavičaj kako bi uzgajao koze. Jednu od njegovih mnogobrojnih knjiga koje je izdao trenutno kao lektiru čitaju osnovci, dok Vladimir i pored velikog književnog i dramskog iskustva proživljava osnove kozarstva i, kako kaže, uživa u svakom danu. Kako je sve počelo? Imao sam još pre nekoliko godina ideju da obnovim dedino imanje koje sam nasledio, da ne bi tu rastao korov i da ne bi to propadalo. U prvo vreme mislio sam da se bavim ovčarstvom, ali sam video da je posao sa kozama onako fin, lep, to su umiljate, pitome životinje i pravimo tako neke lepe proizvode, zdrave proizvode od kojih narod ima dosta koristi. Ja sam imao nešto ovaca tada i otišao sam sa profesorom Krajinovićem, tadašnjim dekanom, u Sombor. Išli smo nekog ovna da donesemo i tamo sam video 20 mladih kozica. Pitao sam ga šta je ovo, prvi put sam video alpsku kozu, rekao mi da je to alpina. Došao sam kući, ispričao sam supu šta sam video i pao je dogovor da nabavimo makar jednu. Kako izgleda vaša proizvodnja danas? Počeli smo u avgustu mesecu prošle godine, dakle 2016. sa nekih 18 muznih koza. Broj tih odraslih koza i dalje isti. Planiramo sada, pošto je evo krenulo proleće i nova sezona muže, da proširimo stado, ali sada imamo i ove lepe prinove, imamo 30 jarića, tako da ženke ostavljamo za nas kako bismo i na taj način proširili stado i planiramo da dokupimo. Imamo jednog jarca koji je onako baš prvoklasno grlo, uvežen je iz Francuske, ima 3 godine, onako čista rasa koja dosta znači za naše ovo stado. Nije bila nikakva namera u početku. To je bila praktično jedina rasa sa kojom sam u tom momentu došao u kontakt izuzev domaćih koza. Kako se širilo stado, tako se i obogaćivala znanja, da tako kažem, i dan danas se uči o toj proizvodnji, o kozarstvu. Vladimir i Milan se bave istom granom poljoprivrede, ali potpuno različitog obima i organizacije. Sa istim ciljem, proizvodnjom najkvalitetnijih proizvoda, obojica naših domaćina se istinski predaju poslu koji su sami odabrali. Kakvu mlečnost postižete u vašoj kozarskoj proizvodnji? Mi smo smišljeno kupili mlade koze, uglavnom su to bile prvojarke, 80% stada, tako da one u tim prvim laktacijama i nemaju, znači, onu punu količinu mleka koju će dostići u negde trećoj, četvrtoj laktaciji i zadovoljni smo. Evo, sad je krenula muža, polako jariće odbijamo od majki, krenula je muža i zadovoljni smo količinom mleka. To je neki prosek 2,5 litra po kozi. Postiže se dobra mlečnost, ovde se mlečnost računa na godišnjem, da tako, nivou, dakle na nivou laktacije. Polazimo od toga da je ovde uvek mešavina koza. Imate i prvojarki, i drugojarki, i trećejarki, i četvrtojarki, negde je prosek oko 800 litara, da tako kažem, u laktaciji. Pojedine koze dostižu negde oko 900 i preko 900 litara, međutim ne možemo to očekivati od prvojarki, ona je tek negde posle trećeg jarenja ona počinje da daje svoj
maksimalan doprinos. Kakav kvalitet mleka postižete? Možete nekad da imate i veću količinu, što se dešava kod nekih rasa, da po grlu bude veći prinos gledano po količini, ali je to uglavnom slabi kvalitet mleka. Naše mleko zaista vrhunskog kvaliteta i zato dobijamo odličan sir. Mleko je uvek tog ekstra kvaliteta, mora zadovoljiti te osnovne hemijske uslove, da tako kažem. To znači visinu mlečne masti, visinu proteina, kiselost, ostatak suve materije, da bi bilo isplativo. Što se tiče mikrobiološke kontrole, kozje mleko je jako osjetljivo i upravo od higijene mužja, od higijene držanja i zavisi kvalitet sireva, zavisi kvalitet jogurta. Čime hranite grla? Trudimo se da što više pasu, pošto ovaj kraj je bogat pašnjacima i na njima raste dosta vrsta trava, prvenstveno lekovito bilje, i sve one to jedu, grickaju i od toga prave mleko. Zato je naše mleko vrhunskog kvaliteta. Ima zaista dosta lekovitog bilja, piju izvorsku vodu. Ne hranimo koze koncentratima. Onaj deo zrnaste hrane koju dobijaju ishrani, to su zrna koja su požnjevena sa ovde okolnih parcela. Ta hrana, te žitarice se ne prskaju, nema hemikalija, nema, što bi neko rekao, otrova. Naše koze idu na ispašu, nema onog štalskog držanja 100%, piju izvorsku vodu i srećni su. Koriste se žitarice, koriste se ostaci uljarica, to je pre svega sojina pogača, suncokretova sačma, mineralni dodaci, najkvalitetniji premiksi, uvoz iz Nemačke premiksi za koze koji imaju u svom sastavu mikroelemente koji su neophodni životinjama. To se melje, meša i prenosi se u peletirku gde se taj sadržaj peletira. Na taj način su uštede negde, mi smo računali, oko 18%. Ako dobijaju u praškastom obliku, to rasture, prospu, a na ovaj način nema uopšte prosipanja. Kako se kreću cene? Da li ste zadovoljni? Mi kada smo počinjali ovaj posao imali smo jednu predstavu o tržištu. I ono je i ta naša predstava bila onako fina, ali kada smo uradili proizvode i počeli da ih plasiramo, videli smo da je tržište mnogo veće, jer nema tako kvalitetnih kozih proizvoda. Evo ovdje u okruženju 100 km unaokolo imate samo par isto nekih sitnih stada, manjih stada, nemate neku veliku ozbiljnu farmu i nema, ako pogledate broj grla, to je zanemarljivo zaista u Šumadi. Tako da ovdje imamo velike gradove poput Kragujevca i nekih manjih okolnih gradova koji su odlično tržište za kozi sir, za surutku. Cena je dobra, mogu da kažem dobra, kreće se za taj beli kriška sir, kako kod kog proizvođača, kažem na ovom na tržištu, od 600 do 1200 dinara. Ovo je isplativ posao, isplativ biznis, ali moram da napomenem, jer obično je kod nas trend, čim se vidi da je nešto isplativo, ajmo svi to da radimo. Mnogo je naporno. Koza u ovim intenzivnim uslovima uzgoja pojede negde litru svog mleka, preko toga ono vam preostaje. Obično propadnu oni koji prvo uzmu digitron od toga i počne računati koliko će zaraditi. Kad se kreće u kozarstvu, moj savjet je ne treba kretati sa 100 koza, ne treba kretati sa ne znam kojim brojem, treba krenuti sa 20 koza. I polako sticati neka znanja za rad sa kozama. Za osavremenjivanje i razvoj farme i prerađivačkih kapaciteta Milan Rejinović kaže da su uglavnom koristili komercijalne kredite, ali da uslovi za razvoj kozarstva nikada nisu bili bolji. Kaže da su podsticaji koje daje država odlični, a da bi uskoro trebalo da budu i raspisani konkursi za mlade koji podrazumevaju i do 1 milion dinara bespovratnih sredstava za ulaganje u kozarstvo. Vladimir Đorđević kao početnik u kozarstvu, iako je potpuni optimista po pitanju svoje proizvodnje, kaže da će na subvencije morati još malo da pričeka. Koliko se oslanjate na subvencije i novčanu pomoć države? Imaćemo naumatičena grla, znači sad ovi jarići koji su, jer nismo imali toliko novca da kupimo umatičene koze. Kupili smo neumatičene, pa smo kupili umatičenog jarca
koje je odlično grlo, odlično kvaliteta, pa onda sad proizvedemo u trećoj generaciji. Ali to treba da prođe par godina da dođemo do stada koje je umatičeno, da dobijemo subvencije na umatičena, na umatičena grla. Dobro, doći to vreme polako. Treba mnogo strpljenja u ovom poslu. Koristi se od svega. Ponešto koristili su se neki komercijalni krediti. Nešto je tu bilo pomoći i od pokrajinskih organa. Međutim, ono što je danas aktuelno u kozarstvu, ja kažem da nikad bolji uslovi što se tiče države i podsticaja za bavljenje kozarstvom nisu bili nego što su danas. Da li postoji neki poseban problem s kojim se suočavate kao proizvođač? Često možete da nađete neke informacije kao da mladi ljudi vraćaju se na selo, pomaže država. To su neke subvencije koje se dobijaju za umatičene grla, ok, ali vi treba da znate da jedno umatičeno grlo košta, jedno jare umatičeno 150 do 200 eura. Koliko vama treba vremena da ga vi podignete, da ga muzete, da se ono ojari, pa tek onda da dobijete subvencije. Koliko treba da uložite da biste došli dotle. Znači, treba da se zna neki red i da se zna istina. Drugo, nema tih nekih, znate, u nekim drugim državama odu ljudi u selo, naprave nešto ovako, tu država pomogne. Mi bismo mnogo više proizvodili, ali ovako ćemo malo, što ja kažem, da kaskamo godinu, dve sami, sve iz svojih izvora, svojim snagama. Ali, kažem, niti očekujemo, niti smo mi ovo počeli da radimo da bi nama država pomogla. Ja, da je država mogla nam pomogla da se bavimo profesijama koje smo završili, za koje smo isto stručni, ali ne vredi. Zaposlite se sa dva završena fakulteta, nas dvoje imamo četiri završena fakulteta, ne možda zaradimo jednu pristojnu platu. Kao i svakom poslu, ima i onih koji ne uspeju u tom poslu. Različiti smo ljudi, različiti prilazi, različito razmišljamo, različito se ponašamo. Međutim, generalno, kozarstvo je u usponu. Raduje što je dosta veliki broj mladih ljudi se uključuje u ovo. Kozarstvo nije lagan posao, ali je lep posao i isplativ. I problematika sa kojom se naši domaćini suočavaju je, veruju, rešiva. Oni planiraju da opstanu i uspeju u ovoj grani poljoprivrede, jer naša zemlja prvenstveno nudi mogućnosti za to. Nijedan od njih dvojice, dugoročno gledano, ne zadovoljava se trenutnim stanjem svoje proizvodnje. Kakvi su vam planovi za budućnost? Plan nam je da širimo stado. Evo sada ulažemo napore da već ovog meseca dovedemo nekih desetak novih koza. Nadam se da ćemo uspeti i to bi bilo odlično, da povećamo količinu mleka, da povećamo količinu sira. Znači, cilj nam je da proširimo, da to bude jedno fino stado, nekih za neke možda 2-3 godine da dođemo do jedno 2 godine do 50 muznih koza, a posle toga može da se ide dalje. Nadam se da ćemo za to vreme da onako ispečemo taj zanat potpuno, da ćemo moći doći do neke cifre možda od 100 koza tamo negde 5-6 godine rada. Ovo je registrovana farma na 500 koza, dakle tu smo negde, ićemo na 500 koza. Planiram malo ozbiljni remont stada u toku ove godine. Pitanje je uopšte koliko će se ove godine prodati ovaj priplodni grlo, dakle ovde će ostati. Planira se nešto oštrija selekcija, ne samo na količinu mleka, nego na kvalitet. Pre svega selekcija na nivo proteina i masti, dakle na kvalitet mleka zbog randmana. Dakle, u tom pravcu ovde više nema fizičkih mogućnosti za širenje. Vladimir Đorđević i Milan Rajinović bave se kozarstvom. Kao i kilometrima gledano, tako i načinom proizvodnje kozjeg sira i mleka, naši domaćini daleko su jedan od drugoga, ali nesporno je dele istu strast i posvećenost. Preporučuju ovu granu poljoprivrede svakome ko se još nije opredelio ili još uvek ispituje prednosti i mane kozarstva. I mi se, poštovani gledalci, nadamo da smo vam bar malo približili ovu delatnost i podstakli ideje za nešto novo ili drugačije. Ukoliko smo uspeli u tome, naša misija i današnje emisije Domaćine kako radiš u potpunosti je uspela. Do sledećeg susreta i novih priča naših domaćina želimo vam svako dobro. Više informacija o emisiji Domaćine kako radiš potražite na www.agrotv.net.